Ciao, popel, spavaš? Jak ti spavaš? Ej, Snežana ovde. Koja bre Snežana? Snežana iz bajke. Koje bajke? Sa patuljcima. I znaš šta se desilo? Pokvario mi se bojler, šporet, TV i ne znam šta da radim. Pa aj ti, čero, lepo u Neptun, tamo imaš sve od tehnike. Ok, poslaću patuljke u Neptun. Ljubim!